Gospodin Toliću, dobro večer. Dobro večer. Do sad smo razgovarali i na dobro jutro i na dobar dan, dobro večer, Boga mi nismo skoro. Dogovorili smo se da se vidimo ovde, vi ste do sad bili u komunalcu, sve ekipe su bile na terenu i evo samo da snimim, ovo nikada nije bilo, da ovako bude očišćeno, svi zovu, svi hvale. Neki Piroćanci su u Nišu i zvali su, kažu ne možemo da prođemo, a u Pirotu kao da je leto. Svaka čast. Dobro, hvala tim ljudima, ja mislim da stvarno jeste tako, bar smo mi uložili ogroman trud i napor, mi smo od subote uveče, ovo je peti dan, jel tako, puni nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, utorak smo imali neku pauzu, dakle od pet dana, četiri puna dana, dan, noć smo mi na ulicama i evo ovo je do malo pre bilo crveno kao što i jeste crveno. Na crno. Jel tako, sada je već evo belo, desetak minuta je opet krenuo da pada sneg i opet se potre to što smo radili, ali je svakako stanje lepo, nije tako niska temperatura, dosta ljudi šeta, lepa zimska, da kažem, idila. Atmosfera idila, a za nas puno posla. Do ponedeljka ovo bi trebalo da je zadnji trzaj sada, ovaj sneg još narednih nekoliko sati. Tako da ćemo do ponedeljka odmarati, opet najavljaju ponedeljak i utorak neke količine od po 5 cm jedno, u jednom i u drugom danu. Naravno, to će biti za trening u odnosu na ovo. Da, ali opet je potrebno da se interveniše, da se baci neka količina soli. Mi smo sa onom intervencijom pre nove godine do sada bacili 60 tona soli, što je nama za celu zimu retko kad bilo. Dakle, potrošimo obično manje, 45-50 tona, sada smo bacili stvarno dosta soli. Ovih nekoliko dana je po 3-4 puta u tim glavnim ulicama, na glavnim pravcima bacana so, zbog toga što sneg neprestano pada, pa su niske temperature bile. Tako da smo stvarno uložili veliki napor. Ja, evo malo pre kažem u kolima kolegama, meni je već dosadilo da idem da obilazim, da gledam, da dogovaram, da se stančimo, da dajemo izjave za medije, kako je radnicima, stvarno treba ih razumeti. Ali evo, ovo je valjda zadnji trzaju, ujutru će opet ekipe doći da počiste to što je bilo u toku noći, pa će valjda biti ta neka pauza nekoliko dana. Vi radite, da tako kažem, u dve smene. Sinoć su radili do jedan, od tri, četiri je krenula druga smena. I sa Draganom Minčićem i sa Milanom Tončićem smo stalno na liniji. Ekipe su sada ja bih rekao, ipak udarno da probijete sva sela, odnosno da do svih sela može normalno da se ide. Tu ima dosta ekipa. Da, mi smo krenuli u četiri jutros. Da. I krenuli smo sve pravce. Sve smo i završili. Ostaće da opet se sutra ide takođe ujutru negde, verovatno opet oko četiri. Pravac Topli Dol, Rudinje, Orlja, Bazovik. Sve ostalo bi trebalo da je urađeno, da je počišćeno dobro. Sada će ovaj sneg, ovo što je bilo popodne, dakle naši su bili i već se vratili, popodne je nešto padalo, nešto će padati sada, tako da će verovatno i ujutru trebati da ode ekipa da interveniše, ali ono što je važno, svi putni pravci su na prohodni, normalno uz maksimalni oprez, uz zimsku opremu, ali su putevi prohodni, uz taj oprez može se ići u sve pravce do svakog sela, čak smo otišli, ja mislim, ili ćemo ujutru, da, otišli smo i do Pasjače i Sinje glave, sutra će se otići i do Cerevdela, tako da... Eto, i do jezera se išlo također. Da, jezero je se išlo danas, tako da ja sam zadovoljan. Koliko sam ja razumeo, sad su ekipe tamo gde je trebalo se prođe eventualno po drugi put, gde se nije stiglo prepodne, tako da očigledno da je mobilno stanje skoro od 0-0 do 0-0. Pa jeste, dakle, naša mehanizacija ne staje. Sinoće noćas je bila ta pauza od negde 2 do 4, pošto nije bilo snega. Bacili su so i ta prva smena je otišla, u 4 je dolazila druga, to su ta 2 sata neke pauze, inače se radi neprestano i na onim putnim pravcima prema selima i ovde na našim ulicama. Opet, kažem, bacili smo dosta soli, ujutru će se baciti još neka količina. Pa će sutra biti topli dan, očekujem da se to već malo i topi, da ne moramo svuda bacati so, jer stvarno već smo, kažem, ponavljam opet,
60-ak tona smo potrošili od početka, sad samo od subote, dakle od subote u noć, od badnjeg dana, da kažem od nedelje, do sad smo 30 tona soli potrošili, što uopšte nije malo. Mi smo stalno u kontaktu sa meteorološkom stanicom. Prvo je bilo 5 cm, pa je bilo 10 cm, pa su rekli između 13 i 15, pa 20, sada je već 25 i 30. Hoću da kažem da se situacija menja iz sata u sat i da vi malo pre, ovaj čovjek što je bio s nama, kaže stepenice sam počistio, dok počistim dvorište, stepenice pod snegom. Tako da, evo i vi ja dok razgovaramo, dakle, već smo kao dakle, Snešković. Nama u radu da budemo najjasniji. To je otežani deo posla. Da ljudima bude jasnije. Najveći problem u našem radu budu niske temperature. Yes. Dakle, ne ovo minus dobro, sreće, 2, sad je minus 1, ipak minus 3, okay, da. Već ono, minus 9, 10, 12. Sone radi tad. To je veliki problem. I problem je kada sneg pada dugo, dakle u 5 dana, kažemo 4 dana smo intervenisali i stalno se dodaje. Mi stalno intervenišemo, stalno se dodaje. Drugo je da padne 25 cm snega za jednu noć, ujutru to počistimo i sve je u redu, jednom se baci so. Ovo je isto tako svakog dana, dodavalo je 5 cm, još 10, još 7, još 5. Tako da je na kraju stvarno preko 30 cm, ja mislim. Vi ste prepodne, da. Eto, padalo vi ste prepodne dali izjavu mom kolegi, situacija je bila drugačija. Sada je potpuno drugačija. Čuo sam nešto Đorđević, on je gore na planinarskom domu, tamo je već preko 40. Kako li je u ovim selima gde su vaši išli topli doj i tako, pa tako da, gde je preko otprilike, pola metra? Da, otprilike, pa nije, to je nekih 40 cm na tim višnjim delovima. Ovde je valjda oko 30, ali dobro, mi smo i rekli u najavama da možemo nesmetano da intervenišemo do nekih 50-60 cm snega, posle toga je već situacija složena, nemate gde taj sneg da odložite, vidi sad kako je ovde, ovde je čisto, ovde je jedna velika gomila, kada to bude 60 cm, onda nemate gde ukloniti sneg. Tako da, dobro, to su situacije kojih trenutno nema i daj Bože da ih nema, ali to su neki problemi koje mi u tom radu imamo, daleko od toga da se ne trudimo, daleko od toga da nemamo nameru da sve bude idealno, ali uslovi su takvi i mi zavisimo i od tog vremena. Ovo vreme i vi ste nam dali posao, tako da i mi trčimo za vama pokušavajući pa, da narodu... Tako je dok se neko ne prehladi, ali valjda nećemo. Dobro, čuvamo se. Hvala vam lepo, Piroćanci, neka uživaju. Neka... Lepo, ovde je sad lepo, evo, ovo je lepo. Evo, pogledaj. Ljudi šetaju. Predivna atmosfera. Jedna fina atmosfera, pravi lepi zimski dan. Partizan vam je sinoć pobedio košarku i... To nema, lepo, to nije... To nije bitno. Možda bilo je u vašem tekstu. Da, a to, možda bi malo mogli sugrađani ispred svojih prodavnica da malo pa, mislim da su, učestvuju sa vam. Mislim da su juči i danas ipak nešto bolje radili nego ranijih dana. Išla je, čini mi se, ova komunalna inspekcija i malo je situacija bolja nego li što je bilo. Mislim, sve čestitke vama i vašim radnicima. Ovo je zadivljanje šta ste uradili ovih dana. Ako je tako, hvala vam. Srećno.